Ja sam se zadesila tu kad su izlazili brate. Kažem, brate. A i Romana ima nešto isto tako, vidi. Hoćeš ti probati to nekad? Da, da, probati. Ajde se radnik. Ali ako mi se sviđa, ćeš mi pokloniti. Ako budeš nosi svoja večer. Nosi ovdje. Pa šta je sad to novo? Pa šta je to novo? Vidi, vidi, vidi. Hugh Hefner jebot. Hugh Hefner. Hoće da mu pokloni. Jao, kako ti stoji. Molim te mi daj. Makro. Molim te, nemoj da Vidi čoveka ko makro. Staj kapuljaču. Brate, ovo mnogo smrdi. Pazi kamerno. Kapuljaču. Pazi, Saro. vidi sa donjim braš. Saro, osjećam ovde. Pa ja ću se ugušiti. Više se mi neki mokar, da. Ma šta? Samo ne nosi sa donjim. Su ti kratki rukavčići, Gle, gle, gle. baš ko bokser. Pa da, to mi je imidž. Moj.